Literature o samopomoći može da ublaži depresiju, to pokazuju najnovije istraživanja, a vidjet ćemo i zbog čega u Sidneju ozbiljno upozoravaju trudnice da ne bi trebalo Kupa Srbije. Osvojio je oko 2000 medalja i 40 pehara. I za ovo vreme Kruševac je postao grad gde je plivanje jedan od zbog toga, ali i zbog činjenice da se plivanjem sve više bave i deca sa posebnim potrebama, Kruševac će uskoro dobiti novi bazen za treninge. Klasična muzika za kraj. Naša gošća je Etsuko Tsunozaki. Ona je violinistkinja i 10. februara će održati koncert u centru Sava. Međutim, dobro joj je poznat Beograd. Ovde je boravila. Dobro mi jutro. Dobro jutro. I drago nam je što ste došli ponovo ovde kod nas i što ste naša gošća u jutarnjem programu. Hvala. I kako teku pripreme? Da li je već sve spremno? Naziv koncerta je Sakura, a na japanskom to znači. Nakon ove 4 godine, kakve ćete uspomene nositi iz Beograda? Najjači utisak koji sam stekla tokom posljednje 4 godine je bila katastrofa koja se desila u Japanu. Naravno, ja ovde imam mnogo prijatelja i u Beogradu i u čitavoj Srbiji. I ako budem imala bilo kakvu priliku. Lepo je što ćemo imati priliku da vas čujemo. Šta ćete nam odsvirati sada u jutarnjem programu? Sada ću odsvirati ovu poznatu tradicionalnu melodiju Japana Sakura, trešnjin cvet. To je nešto što želim od sveg srca da odsviram za sve ljude u Srbiji i za predstavnike međunarodne zajednice i u nedelju na koncertu. Ovo izdanje jutarnjeg programa. Sutra je sa vama Nataša. Ja vam želim lep dan.